Dobro jutro, Dunja, tebi i svim našim gledalcima i kao što si rekla, mi se nalazimo u prostorijama Mlekarske škole dr. Obren Pejić, tačnije ispred radionice ove škole. Ono što je karakteristično za ovu obrazovnu ustanovu upravo jeste to što su pod istim krovom i škola, ali i mlekarska radionica u kojoj nastaju proizvodi koje ova škola plasira dalje na tržište. Moj sagovornik ovog jutra je direktor ove škole, Nenad Đorđević. Direktore, dobro jutro i hvala vam na vreme. Dobro jutro, pozdrav svim u studiju kao i gledalcima Kraj malih ekrana. Kada govorimo o dualnom obrazovanju u Srbiji, ono način na koji vaša škola funkcioniše jeste nešto što je najpribližnije toj vrsti obrazovanja koja tek zaživljava u našoj zemlji. Kako zapravo sve to funkcioniše u praksi? U praksi to funkcioniše dualno obrazovanje i jeste budućnost funkcionisanja srednjih stručnih škola u našoj zemlji. Mi smo kroz posetu ministra pre 2 godine dobili najviše ocene da smo škola koja već sama po sebi funkcioniše u tom dualnom obrazovanju. Razlog za to je postojanje naše mlekarske radionice kao i naše male pekarske radionice gde đaci od prvog razreda ulaze u proizvodni pogon, njihove ruke vežbaju praviti proizvode i učestvuju direktno u proizvodnji samih tih proizvoda. I samim tim mi smo ove godine to i obogatili potpisivanjem ugovora sa raznim mlekarama. Trenutno ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji gde će mlekare stipendirati naše đake iz svojih krajeva, a mi ćemo također stipendirati u prvom razredu kroz stanovanje u domu, obezbeđivanje HTZ opreme, udžbenika do kraja školovanja i još puno toga. Pravi dokaz jeste vaša škola, odnosno direktne primjene teorije u praksi kada govorimo o obrazovanju i obrazovnom sistemu. Pomenuli ste sada, potpisani su ugovori sa 3 mlekare i to je bilo pred kraj, možemo da kažemo, prošle godine. Ima li još mlekara sa kojima ostvarujete ovakvu saradnju? Upravo tako, 2 mlekare samo da vas ispravim, 2 učenika iz Niške banje i iz Ražnja su dobili, postali su stipendisti mlekara Distodorović iz Ražnja i mlekara Milhaus iz Niša i to je neki početak. Pored toga, mi imamo još 8 mlekara sa kojima mi imamo poslovno-tehničku saradnju i gde ćemo ove godine staviti akcenat na pronalaženju učenika iz tih krajeva. Pored toga, nećemo stati na tome, već smo u pregovorima sa još nekoliko mlekara, čije ime za sada neću da otkrijem, ali Bože zdravlja, čim potpišemo ugovore, bit ćete blagovremeno obavešteni. Dakle, radi se i dalje na tome i širenju tog broja mlekara sa kojima sarađujete. Ono što je takođe interesantno jeste da učenici koji dođu iz tih krajeva u mlekarskoj školi imaju besplatan smeštaj u domu, je li tako? Upravo tako, imaju besplatan smeštaj u prvom razredu, obezbeđivanje HTZ opreme, zatim sanitarnih knjižica, sve se to ide o trošku mlekarske škole i obezbeđivanju udžbenika do kraja školovanja. Zatim, u narednim godinama školovanja prema pravilima, prema pravilniku koji postoji, postoji mogućnost da učenici i dalje produže tu stipendiju, ali to se radi na manjem nivou. Jezgro je bačeno na prvi razred. A što se tiče mlekarstva, ideja mlekarske škole je da postane centar za mlekarsko obrazovanje u Srbiji. I mi nećemo stati na tih 8 mlekara sa kojima imamo poslovno-tehničku saradnju, već ćemo nastaviti i dalje, kažem da postanemo, mi jesmo unikatna škola u zemlji sa najboljim uslovima za obrazovanje kadrova za potrebe mlekarstva i nadam se da ćemo u budućnosti spojiti sve one manje mlekarice, da ćemo biti centar svega toga, neko jezgro. I tu svakako i podatak da je više od 1000 učenika i sa prostora cele bivše Jugoslavije završilo mlekarsku školu koji su sada uspešni, imaju svoje kompanije, uvoditi neke nove obrazovne profile, a kada govorimo o samoj proizvodnji u vašoj školi, vi ste i jedini ovlašćeni korisnik geografske oznake porekla Pirotsko-Kačkavalja. Koliko vam je ta oznaka pomogla u plasiranju proizvoda na tržište? Odmah da kažemo, primarni zadatak mlekarske škole je obrazovno-vaspitni. Stvaranje kadrova za potrebe mlekarske industrije širom naše zemlje, najpre za naš region Pirot, a kasnije i za sve ostale. Mi, pored toga, imamo tu i neku ekonomsku sferu. Naša mlekarska radionica funkcioniše samostalno, upošljava preko 20 radnika i, da kažem, mi smo uspeli da pre par godina zaštitimo geografsko poreklo Pirotsko-Kačkavalja od kravlje mleka. Koliko je to pomoglo, govori podatak, da se za naš proizvod interesuju ne samo iz Evropske unije, već tu su i iz Rusije, i Saudijske Arabije, sa svih kontinenta. Nažalost, mi trenutno nemamo izvoznu dozvolu, a i nemamo kapacitet za to.
Ali napominjem, kad se vraćamo, mi smo ipak obrazovno-vaspitna ustanova, a taj drugi ekonomski deo želimo da prepustimo drugima da se bave. A mi ćemo stvoriti kvalitetne kadrove koji će nositi onaj naš ponos, onu našu tradiciju koju smo vekovima ljubomorno čuvali. Stalno ste prisutni na sajmovima, poslednji u nizu bio je nedavno održani sajam Pirotske peglane kobasice. Koliko pomaže taj potpuno neposredan i direktan kontakt sa kupcima u daljoj promociji, u možda proširenju poslovanja? Evo odmah da napomenem, Lekarska škola je učestvovala na sedmom tradicionalnom sajmu peglane kobasice i ja kao Piroćanac sam posebno ponosan na to da mi iz Pirota imamo dva brenda i želim da proizvođačima peglane kobasice što pre uspiju da to i na papiru ostvare. A koliko je peglana kobasica poznata već širom sveta i širom Evrope, to je potvrdilo i moj boravak u Torinu, gde sam između ostalog i prezentovao, govorio i o peglanoj kobasici, gde zaista puno ljudi se je bilo i puno interesovanja je bilo za peglanu kobasicu i kako doći do kontakta. Nadam se, ja sam to pokušao da prosledim, nadam se da će i to ostvariti se u što bliže budućnosti, da će ta proizvodnja dobiti neki zamajac i neki tempo za njihov dalji rad. Uspešno, naravno. Kako ste zadovoljni što se tiče tog ekonomskog efekta kada govorimo o sajmu? Velika je bila gužva ispred vašeg štanda. Naš štand, kao i svake godine, je uvek redovno bogato posjećen, apsolutno, uvek sa ponosom kažem, ko proba naš kačkavalj, taj ga i kupi. A meni je samo iskreno žao što su nam kapaciteti takvi kakvi su, da ne možemo širiti naš ponos, našu diku, ne samo u Pirotski region, već i šire. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Hvala vama, pozivu. Eto, čuli ste, dakle, ovog jutra govorili smo o dualnom obrazovanju, ali i proizvodnji u okviru mlekarske radionice Mlekarske škole, u kojoj se školuju pekari, mlekari, mesari, prehrambeni tehničari i od ove školske godine i operateri u prehrambenoj tehnologiji. Toliko ovog jutra iz Mlekarske škole. Dunja?